Лидер локалног покрета, ми смо заједно са Русијом, подсетио је на први случај када је против тенковским ракетним системом оборен украински хеликоптер у пролеће 2014. године. Руски борци су с помоћ против тенковске вођене ракете оборили непријатељски војни хеликоптер у близини Работина у Запорошској области, потврдио је лидер локалног покрета, ми смо заједно са Русијом, Владимир Рогов. Добили смо оперативну информацију од момака са прве линије фронта. У рејону Работина је оборен непријатељски војни хеликоптер, рекао је Рогов, први такав случај на територијама које су некада припадале Украјини десио се у пролеће 2014. године, тада је мештанин Запоржија са кодним именом Цигла против тенковским ракетним системом оборио хеликоптер украјинске војске у Донбасу, навео је Рогов.